trajete to, izvinjam se. Vraćam se svojoj prvoj ljubavi, poslastičarstvu i to imam fantastičnu ideju. Pa zašto da ovi izuzetni recepti trunu? Hajde da ih podelim sa čitavim svetom. Jasno. I sad će Dragan da vam to snimi kao emisiju. Hoćete baš pravu emisiju kuvarsku da napravite? Pravu. Dobro, to je ozbiljno. Razumijem što je to dostupna tehnologija. A šta koji ovo ćete? Ima i neki crteš to ispod torte. Tito moli Amerikanca za pomoć, a iza leđa drži fige. Ajo, kakav je bio. Zamisli ti da su njemu udbaši pronašli ovu svesku. On bi 7 godina dobio na oni 12 što imao gubitka građanskih prava i ostalo, kakav je bio, Bože dragi. Ja nije mogo da ih podnese, znaš. Koga? Komuniste. Evo ga. Pažljivo, dobro, dobro. Evo ga, izvoli. Odlično. E, tako, sad ćeš vidjeti, Djoko, kad mi to napravimo. Biće ko na televiziji. Bonjour, dragi gledateljstva. I dobrodošli u najbolju emisiju koju ćete ikad vidjeti na internetskom sadržaju, a tiče se kolačarstva i poslastičarstva. Emisiju pod imenom Slatki greh. Je pomel, le chef, Georges Papadoubi. Danas ću vam predstaviti svu raskoš i sjaj poslastičarstva kroz dnevnik čuvenog cukerbrekera, majstora Jakovljevića. To je njegov tajni dnevnik koji sam slučajno našao u starom zdanju. Čovjeka koji će u istoriji ostati poznat po tome što je napravio najveći kolač na svetu, ali sa 2 kore i punjenjem iznutri. I to toliki da je morao posip da se sipa s Nikolajevske crkve u staro zdanje, a onda su baš i vidjeli da odli gore ličan kokardu i uhapsili ga. Ali to sada nije bitno. A dugačko je to, Đoko, brate. Mili, ne možeš tako. Jebiga, to ti publika više ne trpi. Daj, pređemo odmah na rad. Odmah šta će se raditi? Ajde, možeš tako? Znači, i 4, i 3, i 2, i... Jebiga, dobro. Sad. Za kraljevsku porodičnu voćnu tortu sa kraljičinom malinom, ukoliko je imate, nije obavezno, potrebno je 97 jaja, 14 kila šećera, 128 dekagrama orasa, ali razbijenih. Što više turiti margarina unutri i to fino izlupati žicom, dok se ne stvori ona divna, slatka, žitka masa koju ćemo turiti u rernu na 220 stepeni i nakon pola sata pečenja dobiti izuzetne, prhke kore između kojih ćemo redati slad, slatki greh. Filaž se nanosi kružnim pokretima špahle na netom ispečenu koru. Slastičarska krema i netom ispečena kora pod određenom temperaturom stvorit će divan spoj koji će pružiti fantaziju ukusa za svako nepce. A sada ćemo krem i kore obložiti ganaš oblogom. Ma molim, Joja! Da? Pa šta da radim? Do plastarnijeka da dođem sad? Ma ne mogu sad, brate, mili, radim nešto ovdje Pa ne, znam da su ti vrhunski paradajski krastavci, ali ne mogu sad kočiće da zabadam, ne mogu raditi nešto važno s Đokom ovdje. Ajde. Ajde, zvaću te ja pa ću doći. Ajde. Šta sad? Izvini, Đoko, idemo, istu, mislim... Ajde. Miki će moj povezati sve u montažu, ne brini ti. Ajde, idemo, znači, čekaj, samo da ja kažem. I 4, i 3, i 2, i... Dresir džak pod uglom od 45 stepeni nezaobilazan je poslastičarski alat i idealan je za ukrašavanje torte. Ukrašava se po sobstvenom nahođenju sa visokim smislom za estetsko i lepo. Stižu maline! Evo, lopašice, prva klase. Da. Oj, la, la. Sada ćemo ostaviti da se stine, pa ćemo se posle popijenog piva vratiti da kušamo. Bon voyage! Bravo, Đoko. Bravo. E, još kad ga Miki dotira u montaži, bit će ko Bog, ja ti kažem. Divno izgleda, je. Naravno da izgleda. Vidio ovdje dlaka neka.
Naravno da izgleda, druže. Imao sam trojku iz kora, a dnevnik prakse bio mi je besprekoran. Kao higijenski nalazi iz kad ti izvuku. Mislim, meni još... Ja volim ove emisije, razumiješ, te kulinarske. Jer posle to sve jedu ovi ljudi što su radili i snimali. Pa ko su drugi jesti? Meni kažu onaj Milić i uzdjelac sa TV Novije Sad, da je to kod njih kad se snima nešto kuvanje, bude ko naslavi, razumiješ ti, to se puca, to nema šta. Ajmo, Đok. Slušaj, ajmo mi lijepo dolje napucati jednu, dvije pivce, umorili smo se, zaslužili smo, a onda se vratimo i na malo slatkog. Pa ima li boljeg dana? A? Ajmo. Šta kažeš, Đoko? Ajde. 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 Ajmo, ajde. Ajde, Boškić. Ne mogu ja, ne mogu da pijem pivo pa da jedem slatko, mislim, realno. Dobro, onda stavi tortu da se stine malo u frižidere. Ajde. Evo, sad ću. A šta li nešto imam da radim? Halo. E, čamak, da. Ma evo, šljak. Pa ne vidiš me. Posao kuća, kuća posao, kako ide? Što ja kažem, e. Šta gore? Šta? Pa nisi, zaboravio sam. Da, žurka iznenađenja Dobromirova. Znam. To danas. Nisam se setio, šta sad radim? Dobro. Kad stiže on? Za 5 minuta. Pa mogla si javiti malo ranije. Evo me, penjem se, čekaj, ženo. Dever pogleda Đoko za 3 dana, ma slatki grijeh razbija. Ako ovako nastavimo, imat ćemo preko 300 za mjesec. Naravno, Draganče, kad je u pitanju suvi kvalitet. I šta, molim te, kažu doktori, kao salmonela? Hajde još jedan. Salmonela je pokosila gore ceo menadžment. Sve koji su jeli. Izgleda od jaja, nisu termički obrađeni. Pa nema veze to sa jajima. To nema veze sa jajima. A. Znaš ti od čega je tebi to, da ti ja kažem? Od maline. Mali. Pa ko je vidio malinu u decembru? 10! 10, Đoko! 10! Treba nešto da ti se donese neki sirup naranđa. Lez naranđa. To je, Đoko, čovječe, ti si poslaštica. Šta se mešaš u bolničku iskrenu? Hajde, jemo! Daj, zbog stomaka možda nije u redu. Pa šta će, jemo, imamo? Vidimo se ovih dana.